volim zvuk razbijanja predrasuda koji odjekuje, jer jedino ja smem da vam sručim istinu u lice. Do koske sa Jovanom Jeremić. Zdravo svima. Dobrodošli u jubilarno 10. izdanje kolumne moje Do koske sa Jovanom Jeremić, vaše omiljene rubrike na sajtu Informera. Ako malo čudno pričam, da znate, danas sam imala neke intervencije kada je Zubar u pitanju, tako da, ali šta je posao? Posao je naš posao da se slikamo i kada smo srećni i kada smo tužni i kada imamo neke povrede tu, ali hvala Bogu sve se lepo završilo i najvažnije je da sam ja spremna da prokomentarišem ono što je obeležilo nedelju iza nas. Dakle, svi pričaju o tome, o skandalu koji se desio na jednoj drugoj televiziji, gde je zapravo lider pokreta oslobođenja Mlađan Đorđević ušao u žestoku raspravu sa voditeljkom koja je rekla da hoće da ga istera iz studija. I onda je Mlađan Đorđević, ono što je novo i što drugi ne znaju, inače na Twitteru se raspitivao za moj broj telefona. Ja moram samo to da pokažem. Dakle, otišao je korak dalje i na Twitteru je ovo tweetovao, samo trenutak. Danas preko 700 novih pratilaca, treba češće da gostujem na Vučićevim televizijama. Ima li neko kontakt od Jovane Jeremić? Ako može ovo da se zoomira, ajmo. Kaže, ima li neko kontakt od Jovane Jeremić? I vidim da se Mlađa Đorđević interesuje za moj kontakt, pa da mu ja odgovorim i da mu poručim. Mlađa, nikakav problem nije, i vrapci na grani imaju kontakt Jovane Jeremić. Ja sam dostupna 24 sata. Što se mene lično tiče, ja znam da fasciniram opozicionare i da prate moj program, jer oni jako dobro znaju da je najkvalitetniji program Vikendom na Pinku i da je tu sloboda misli i sloboda govora apsolutno. Ja ću vrlo rado Mlađana Đorđevića ugostiti kod mene. Naravno, ja mu garantujem jednu stvar, ja ga nikad neću isterati iz studija, prosto to nije u skladu sa nekim mojim novinarskim kodeksima, jer isteravanje gosta iz studija je pokazatelj da ste vi slab novinar, voditelj i urednik. Dakle, ja svog gosta kog sam pozvala nikada neću isterati iz studija, ali ono što Mlađanu moram da kažem, to je da se pripremi za hod po trnju, odnosno, znaš, ono, ima ona izreka, proba se kao bos po trnju, u svakom slučaju bit će mu turbulentno sa mnom, bit će mu vispreno, zanimljivo uvek i oratorski, maštovito i plodno. Tako da, Mlađo, nikakav problem nije, kod mene ti si bezbedan u tom smislu, isterati te neću, ali daću te verbalno da ćemo se nagvaždati ti i ja hoćemo sigurno, ali vidim ja da si ti onako fin orator i da će imati pune ruke posla, a što se mene tiče, sa mnom ti je sve ludo, ne zaboravno i nepredvidivo. Sad, da li si ti sprema za takvu avanturu, to je već pitanje, posle ove rubrike ćeš verovatno odgovoriti na Twitteru, ali ja sam neko ko smatra da je veliki problem ljudi kao što je Mlađa Đorđević, to što su oni opsednuti Vučićem. I što oni zaista svaku priliku gledaju samo da njega napadaju. I tu je problem. Jedino što on mora da razdvoji njegovu frustraciju prema Aleksandru Vučiću, koju evidentno ima ne samo on, nego mnogi opozicionari, i teme emisije. Dakle, ako bude gostovao kod mene, ako se odazove, svakako ćemo imati temu emisije gde on neće moći direktno da priča o čoveku koji jednostavno nije tu, ali će moći da komentariše da li on smatra da postoji, kako su rekli, čovek ne može da misli, vi hoćete nas da stavite u neke okvire razmišljanja, to kod mene nema. Ja goste koje pozovem, goste koji dođu, pričaju šta misle o datoj temi, ali svakako imaju mene na kontrastrani, jer nije poenta da isteraš gosta iz studija, to može svako. To je odraz nemoći voditelja, urednika i novinara. Stvar je da ga nadjačaš i da ga pobediš verbalno, a Mlađanu će se to desiti ukoliko bude bio naughty boy, bezobrazan dečak u studiju. Veliki pozdrav od Jovane Jeremić. Volim zvuk razbijanja predrasuda koji odjekuje, jer jedino ja smem da vam sručim istinu u lice. Do koske sa Jovanom Jeremićem.